Bell Medic je nastao sada evo već pre 17 godina, kada smo suprug i ja odlučili da pokušamo nešto da uradimo sa svojim rukama ovde u zemlji Srbiji, i to u vreme koje je bilo vrlo, vrlo teško i problematično za sve nas građane Srbije, a i za samu zemlju Srbiju. I to je bio period ratni, kada nije bilo lako ni živeti, ni opstati, a kamoli još pokretati neki svoj privatan posao. To je bio period kada sam ja trebala da donesem i velike odluke, da li ću napustiti državni posao i gde sam radila u specijalnoj dečijoj bolnici za plućne bolesti na Dedinju, i čak tamo bila i načelnik službe, i znači sa jednog sigurnog državnog posla se odlučiti i krenuti u privatne vode, neizvesna vremena kada je sve bilo teško. Tu odluku smo doneli jer smo videli, u stvari ja sam videla da na svom državnom poslu ne mogu puno da utičem na promene. Videla sam da je sistem trom državnog zdravstva, nefleksibilan, nije podložan promenama i nekim unapređenjima za koje sam ja smatrala da su neophodna da se urade. I onda sam odlučila da krenemo u privatan posao i da pokušamo da napravimo nešto što će da bude drugačije od tog državnog posla. I što je naravno bilo jako, jako teško u to vreme. Puno smo razmišljali, imalo je tu puno kombinacija kako ćemo da nazovemo, ali ono što sam ja želela da bude, naziv koji će da bude, da govori više stvari, i ovaj naziv možda i govori više stvari. Prva stvar je Bell, prva je asocijacija na beogradsku medicinu. Drugo, Bell znači i zvono. Zvono doktorsko, isto je dobra asocijacija. I treća stvar jeste, Bell je nekako lepo, i sve to zajedno, sve te tri asocijacije su se pretočile u ovaj jedan naziv, i ja mogu da kažem da smo upravo u tome, da sam i zadovoljna sada sa izborom, jer mislim da simbolizuje i beogradsku medicinu, i došla sam do tog stadijuma da se identifikuje sa beogradskom medicinom i sa nečim lepim što je vizuelno i po osjećaju pobuđuje lepe emocije i osjećaje, a i zazvoni kada treba da bude se efikasan i brz, da se ne zakasni, jer medicina je upravo to najvažnija stvar, na vreme reagovati, na vreme otkriti stvari, a to je to zvonce koje će da zazvoni svakome od nas kada primetimo prve simptome bolesti. U početku smo mi radili uglavnom samo preglede i dijagnostiku koja je mogla da se uradi u ambulantnim uslovima. Međutim, sada smo mi došli do toga da imamo ozbiljnu pravu bolnicu sa apartmanima, znači za bolničkim sobama, vrlo lepim i luksuznim, i operacionim salama, i ozbiljnom dijagnostikom od skenera, i to najnovijeg modela koji je zaista čudo tehnike, do svih mogućih kolonoskopija, gastroskopija, aparata, ultrazvučnik i svega drugo što je važno za dijagnostiku. Tako da smo mi postali jedna prava pravcijata bolnica sa ozbiljnom intenzivnom negom i operacionim salama, kao što sam rekla. Naši pacijenti su uglavnom građani naše zemlje, i to oni koji traže i očekuju da kada treba da dobiju zdravstvenu uslugu, dobiju i nešto malo više od same zdravstvene usluge, da dobiju možda i neki veći komoditet, i da se možda osjećaju bolje i sigurnije kada imaju grupu ljudi koja je posvećena upravo njemu i njegovom stanju, više nego što je to na državnom poslu ili na drugim mestima. Ono što mogu da kažem sa ponosom, to je da ovde dolazi zaista puno stranaca koji ovde borave, a i iz regiona
koji ovde nalaze da je naša usluga kvalitetna i dobra i da pruža im sigurnost da će ovde na dobar način dobiti ono što su želeli. Bell Medic ima u ovom trenutku preko 100.000 pacijenata. Zaista je mali broj kompanija koje mogu da se pohvale jednim takvim rezultatom. Zaista sam bila jako ponosna kada sam čula da sam ušla u 10 najuspešnijih preduzetnika Srbije i da ću predstavljati Srbiju u Evropskom parlamentu i imati prilike da se družim sa 250 žena Evrope koje su isto za svoju zemlju proglašene za najuspešnije. To je velika šansa bila i za mene, a čini mi se za celu zemlju, da se pokušamo i da uvežemo naše biznise i da pokušamo da napravimo neke kontakte koje će doneti neki progres svima nama. Nas 10 ambasadorki ženskog preduzetništva smo prepoznale jednu energiju koja postoji među nama, koja je u stanju ne samo da se takmiči između nas i ovde u našoj sredini, već koja ima tu energiju da može da se takmiči i sa Evropom i sa svetom i ne samo to, nego i da pobeđuje. Da bi se uspelo u bilo kom poslu, pa i u ovom našem doktorskom privatnom poslu, morate da imate prvo znanja i kompetentnost, a posle toga na prvom mestu jednu veliku ljubav ka poslu i jednu želju da dođete do cilja koji vi vidite. I sledeća najvažnija stvar, da imate tu energiju da možete da pokrenete i druge, da napravite tim koji će da vidi to isto što vi vidite i da tom jednom zajedničkom snagom dođete do neke nove vrednosti koju vi vidite i prepoznajete i da napravite nešto novo.